uz ovdje ljudi, dan ćemo igrati Agario, ne samo Agario, nego challenge sa kafom. Evo da vidite, sad ne znam da li ćemo imati dovoljno, odigrat ćemo 4-5 partija i kad umremo uvijek pojedemo kafu, jednu kašicu kafu. I možemo da krenemo. I evo, mi smo krenuli, ja sam Cirkus i sada kad spojedu mi popijemo, to spojedemo kafu i onda idemo dalje, tako će, rekao sam tako će da odigramo te 3 runde. Vidim tako malo laga zato što, vidim tako mi je laga malo zato što skidam igricu, ali dobro, nema veze. Sad želim malo da pojedemo. Jo, vidi. Dođi, cija, dođi. A, neće da dođu. Jo, dog, beži. Nisam znao da je veći od mene. Nisam znao. I evo, ovako. Idemo ponovo. Idemo ponovo, ljudi, prva partija, prvo pojeli kavu. Hvala ga. Ovako. Daj, miješ mi laga, ja. Moram. Još 3 partije, ljudi, još 3 partije nam je ostalo. Radite mi, nemoj da radite ovo. Znači da zovem 3 osobe, ali nemoj da radite. Ne znam napamet kako ću ići zove. Znači... Jala, gorko ljudi. Nemoj to ovo raditi, čekaj, ovako. Tako. Ne. Malo falilo. Jala, gorko ljudi. Gorko, nemojte ovo pokušavati. Verujte mi, nećete dobro proći. Kako? O, dođi, mamici. Ne mogu više, ti stvarno ne mogu. Gorko je mnogo. Znači, ne znam da li je otrovno da se jede kafa, ali ajde, idemo sve ili ništa. Pojedimo. Četvrta partija. Evo ako vidim biti ljudi vrlo kratak klip. No, sad je klip. Bude neki tutorial. Tako to kako napraviti nešto, nemam pojma. Kako podesiti fraps, kako nešto. Ali uglavnom bit će lep tutorial, samo da znate, ali ovo će mu bude veoma kratak klip. Imamo još jednu partiju ljudi. Nastavimo kafu, jedno više ne treba. I to je bilo to ljudi. Odigrali smo 5 partija, vrlo kratak klip.
Znači, nemojte ispravati, eto, ja zovem 3 osobe. My Fish Car, Nervozni Gamer i ajmo možda uradi ovaj Nick TV. Hvala vam što ste gledali, ako vam se svidio klip, like, share, subscribe. Idemo u sljedećem klipu, prijatno doviđenja. Ćao!